Eto, kao što rekoh, ovo je bilo u čast pokojnog Mima Mitrovića i podsjećanje nije zgore ga se podsjetiti na velike ljude koje Crna Gora imala i ima, zašto ne, i dok su živi ljudi malo o njima razmisliti, a ne samo ovako, ali eto, tužan povod, ali to nije razlog da mi ne nastavimo u jednom tonu koji je malo veseliji, ali opet, da kažem, ozbiljan, jer pričamo o ozbiljnim stvarima. Sa druge strane imamo našu prvu večerašnju dragu gošću. Nadam se da je sa druge strane gospođica Cica. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Hvala na pitanju, odlično, a vi? Evo, nije loše da se predstavimo, ja sam Ilinko Vlasulj, Berko Vlasulj i Zoran. I Zoran, znači nas je trojica u studiju, nadamo se da ćemo biti dobri gosti i da ćemo večeras, eto, razmijeniti malo iskustva i porazgovarati o svim stvarima. Dobro večer još jedno. Dobro večer, kako ste? I hvala, stvarno dobro, hvala na pitanju. Kod nas je hladno, mi smo zavejani snegom. Zaista. Temperatura je niska, ali se borimo. A gdje se vi tačno nalazite, gospođice Cica? Ja se sada nalazim u Beogradu. Aha, znači u Beogradu je hladno. Ja mogu reći da je na Cetinje palo nekih 40 centimetara snijega, da su ulice čiste, da je -5 stepeni i da je grad zaleđen. Ovdje u Podgorici, ono što ja mogu da kažem, nema snijega, trenutno temperature negdje oko 0. Idealno, praktično vrijeme za igru. Pa mi smo bogati u samim tim, a pošto ja imam kuću na moru u Crnoj Gori, tako da znam kakve su zime kod vas. Znači, mnogo blaže i da mnogi ljudi umru, a da ne znaju za sneg, odnosno nisu ga vidjeli. I što je, morate priznati, šteta, jer bilo bi dobro kad čovjek umre da je vidio snijeg. Svakako. Bilo bi najbolje kad čovjek napusti ovaj svijet da je mnogo toga video čega ima na svijetu. Ali možda i nije, jer kažu ono što čovjek ne vidi, za tim ne može ni da žali. Ja recimo nikad nisam vidio velikoga. Da, ne može se žaliti za nepoznatim. Sad ovako, da počnemo, znate šta, meni jako smeta, jer ja čujem povratni svoj glas. Da li je moguće da vi to nekako otklonite ili da pozovete ponovo? Pa, znate kako, to što vi čujete svoj glas je možda zbog toga što vam se vraća signal. Da, čujem, znate, onaj svoj eho kao kad ste u praznoj sobi. Koliko kasni otprilike glas? Smeta li vam, jer ako kažete recimo jednu riječ, pa onda vam kasni... Pa, znate šta, ja izgovaram i ponovo čujem samu sebe, to mi jako smeta. Da, to vam smeta jako, a vidite i nama je to slučaj, ali mi smo navikli, pa evo... Ali hoćete da vas pozovemo? Da probamo. Hoćete da probamo? Pa ne znam, predložite, vi ste upućeni u ovo sve nego ja. A mi nismo, mi smo praktično, evo, ovo je 3. noć da radimo. Samo da pokušam... Znate šta, meni se ovo događa kad razgovaram sa ćerkom koja živi u Njujorku jer je tamo doktorirala i ostala da radi na Harvardu. Svaka čast, a da vas pitam. Tako da me ona ponovo pozove i onda to bude otklonjeno. Aha, pa mislite da vas ponovo pozove? Mislite da vas ćerka pozove? Da vas ona ponovo pozove? Da, mislim da bi uspelo, mada ne garantujem. Pa ajde neka okrene onda. Evo, da čekamo da, znači... da ponovo pozovemo. U međuvremenu da kažemo slušalcima, gospođica Cica je bogata osoba koja traži bogatog muža. Znači da ne bismo sad, mada ona će to objasniti. U kratkim crtama. Puno je prošla, puno je svijeta vidjela, čuli ste i sami, ćerka u New Yorku magistrirala, radi na Harvardu. A gospođica Cica čuje dupli glas. Sve se to dešava jednoj osobi. Sad mi smo pokušali da vidimo o čemu se radi i zbog čega dupli glas se javlja. Halo? Da, halo? Je li bolje? Javlja se ponovo, ništa bolje. Ponovo dupli glas se javlja. Šta je tu, jel znate koliko to smeta? Kako ne znamo. Jer znate šta, ja sad recimo ovako... Vi ne možete da pričate i da slušate isto to. Ja slušam sebe 2 puta. Da. Dobro. Teško je kontrolisati misli u tom slučaju. Pa znate šta, teško je koncentrisati se, ali
ja ću se izboriti. Znate li kako je možda dobro? Kako? Da pokušamo da izgovarate po pola riječi. A kako to? A šta ću sa onom drugom polovinom? Pa recimo ako je riječ kako, mogla bi se čuti kaka, samo umjesto, znači, dobro. Nemojte da se igramo. Da vas ja nešto pitam. Dobro. Čemu ili kome treba Genitiv, da budem ne, zahvalna što sam se ja našla u vašoj emisiji? Mi pokušavamo da veze među ljudima učinimo konkretnim, mogućim, da tako kažem, i mi se trudimo da ljude koji traže srodne duše spojimo jedne sa drugima. A pošto je naša emisija jako slušana baš od tih usamljenih srdašaca, mi smo do sad imali preko 100 uspješnih tih, da tako kažem, relationshipova u ove 3 emisije. I pokušavamo da dobrim vibracijama, da dobrim ljudima pružimo priliku da čuju jedni za druge. Eto, to je poenta. To je jako human posao. Kako da nije? Ali da vam kažem kako sam baš ja tu izabrana. Vi ste dali oglas, jer tako? Dala je moja prijateljica, jer ja sam stvarno jako patriarhalno vaspitana i u suštini jako stidljiva. Onda smo mi u stvari nju izabrali. Ne, da, ček, samo trenutak. Ona je upućena u sadržaj moga života, ja u njen. Ispravno. I ona je bila hrabrija, a ja sam bila kukavica. A logično bi bilo onda ako je ona dala za vas oglas da vi date za nju. Da. Ja sam to već učinila letos. Ali vidite, uvek je lakše raditi za drugoga nego za sebe. Pa vi sad kao pričate za nju u stvari, a ne za sebe. Ne, ja pričam o sebi. Dobro. Da, sam patriarhalno vaspitana, u suštini jako stidljiva, mada elokventna, jako društvena i prirodna, što sam ponosna na to. S obzirom šta nas je mlelo onih od 90-ih na ovamo, uspela sam da sačuvam zdrav um i zdrav duh i svoje emocije. Svaka čast. Sam vrlo emotivna osoba i ali patriarhalno vaspitan, u suštini stidljiva, i nisam mogla da dam oglas. Hvala joj što je to radila, a hvala mama što ste me odabrali. Ali oglas je izašao još 13. pa me jako čudi da te novine ste uopšte mogli da pronađete. A ne, da vam kažem, mi kupimo jedan primjerak novina. Da? Pošto naša emisija nije još puno bogata, da tako kažem, mi kupimo jedan primjerak novina i dok sve oglase ne izjedemo, ili dok se ne skvasi novina. Neko nam se javi, neko nam se ne javi. Jasno, to je to. Jasno. Recite mi, ljudi. Ajde, izvoli. Recite mi, što vi u stvari tražite? Šta tražim? Znate šta, ja ću to da formulišem drugačije. Šta ja želim? Šta vi želite? To je bolje. Znate šta, ja sam studirala kako smo bili, onako što se mene tiče, ona Jugoslavija, jel tako? Moja draga domovina. Ja sam to isto studirao. Ja i sada se svuda predstavljam u inostranstvu kao Jugoslovenka. To ne može niko da mi zabrani. Dobro. Ja sam ponosna na svoju Jugoslaviju. U njoj sam se rodila, u njoj sam završila školovanje svoje, odgajila svoju decu, vrlo u pozitivnom smislu, što se proizvod da videti argumentima. Pa dobro, mi ga možda ne možemo vidjeti, ali vjerujem. Radila sam, ja kažem za sebe, jer i jedna i druga ćerka su završile postdiplomske studije. Svaka čast. Mlađa u Njujorku, govore po 3 jezika, starija u Beogradu, tako da su stvarno dostigle vrh što se tiče obrazovanja. Svaka čast. Znači, to sam sve stekla i metak što se tiče nekretnina. I metak? Stekla duhovnu vrednost, moralnu vrednost, obrazovanje i na kraju penziju zaradila. Pa što sve to u mojoj divnoj Jugoslaviji. Divnoj domovini Jugoslaviji, ja sam veliki patriota. Pa što vama u stvari treba onda, kad sve imate? Sad ovako. Ajmo dalje. Znači, ne da tražim, nego šta bih želela. Želela bih partnera, s obzirom da sam sama. Ja sam mislio parfem, no stvarno nisam dobro čuo.
Partnera, da? Da. Znači, ne da ga tražim, onda bi bilo da sam ga već imala pa sam ga izgubila, ali ga nisam ni imala. Nego želite partnera, Da ga nađete. a da ga ne Želim tražite. partnera izričito ozbiljnog gospodina koji je psihofizički zdrav, Dobro. da nije naravno agresivan, alkoholičar, da Eto, nije pušač. ja ću vam odmah reći, Bajaga. Koga? Bajaga. Bajaga? Da. Pa ja sam čula iz prvog puta, ali ne mogu da verujem. A što fali? Znate šta? Nikad mi se nije dopadalo ni njegov način pevanja, ni njegov glas, a ni njegov izgled. Pa i ja bi se složio, ja bi stao na vašu stranu. Đule Van Gogh. Nemojte, molim vas. Ne, nego... No. Evo No. okej, da nađemo prototip muškarca da bi ljudima koji slušaju i kod nas bilo jasnije ko je taj čovjek. Evo, pa čujte, ja sam rekla, znači izričito za brak, jer ja nisam rođena za avanture, Dobro. niti sam ikada imala u životu, ja znam samo za jednog čoveka, to je otac moje dece, Dobro. i ni pre ni posle njega ne znam za drugog muškarca. Dobro. Znači, moj život je bio usmeren ka drugom smeru, a to je kao obrazovanju, kao savršavanju, odgoju dece, stvaranje krova nad glavom i sticanjem, naravno, što bi Materijalnog rekli bogatstva. Hrvati, mirovine. Oni imaju, to je adekvatniji izraz nego naš penzija. Ali mislim da nije, jer mirovina znači da je čovjek miran, a s ovim penzijama nema toga ako može biti miran, ovo su svi ludi kao struja. Pa znate šta, ovo je isto, kako bih rekli, stavljaju nas na test koliko možemo biti izdržljivi. Tako je. Pa da, i znate, ovo žongliramo kao cirkuzanti na žici. Jel? Ili Ronaldinho na žici. A recite Areni, nam, da. idemo dalje. Znači ovako, izričito ozbiljno gospodina i izričito za brak koji nije agresivan, psihofizički zdrav je pre ovoga, Dobro. da nije alkoholičar, da nije pušač. To je na 4. mjesto otprilike. Federer. To se tiče, mogu da završim? Možete, ili pušenje na 4. To se tiče moralnih vrednosti, ono što ne bih mogla da tolerišem, s obzirom da je jedina na pitanje šta je brak, bi se moglo odgovoriti da je to velika tolerancija dvoje ljudi. Tačno. Znači, pored toga želela bih pre svega ljubav, znači posle psihofizičkog zdravlja, I mir u ljubav, svijetu. jer smatram da život bez ljubavi je prazan, Dobro. jer ljubav čini čuda. I ljubav čini čovjeka. Pa znate šta, ima ljudi mnogo, ali ja ih ne bih nazvala ljudima, oni su samo u ljudskom obliku. Mislite na ove kako se zovu, sad što su aktuelni? A na što mislim? Na ovo što se dešava. Globalno, sve. na globalnom nivou, ovi zapleti. Znate šta, ja sam apolitična i ne bi ulazila u politiku. Ja samo mogu da govorim o ljubavi, o emocijama, to su moje omiljene teme. A ko je, recite nam, nekog muškarca... Čovjek, znate šta, koji ne zna da voli, I da on vozi. je jako kažnjen od prirode. Yes. I treba ga žaliti. Treba. Znači, od moralnih vrednosti cenim reč, poštenje, laž ne bih mogla da tolerišem ni u kom slučaju, krađu, lažu. To su moralne vrednosti. Ne mora gospodin biti fakultetski obrazovan, ali neka bude inteligentan, jer ne mogu, ono što me najviše iritira, to je prostakluk. Ispravno. Mnogo polažem na kulturu ponašanja, na kulturu govora. Da, na njegovu... Znači, nemam neke velike zahteve, samo da je čovek pravi čovek, da zna da voli. Jer ja sam veliki emotivac i, znači, ne bih mogla život da zamislim bez ljubavi. Ali, imate li nekog čovjeka... Kao da kažete gospodin, kao poput, recimo, ja sam lupio, jer sam se sjetio jednog divnog stvarnog čovjeka koji je rekao bi da je takav. A to je teniser Federer. Barem se on meni sviđa. Ne. Znate šta, ne bih mogla da kažem želim takvog i takvog. Ne, o tome nisam razmišljala. Rekla sam šta treba da posjeduje. Znači, što se tiče moralnih vrednosti, da zna da voli, da vozi. Iskren, da poštuje reč, da ne laže, da ne krade, da nije agresivan, to je to. Znači, trebalo bi da bude čovjek do 5 godina. Do?
Jedno 4-5 godina, jer posle toga ljudi počinju da se kvare, ja ne znam postoje li takvi ljudi. Pa znate šta, ne znam ni ja sam samo rekla šta želim. A to je ispravno. Vaše je da tražite. Ali bojim se da su vam zahtjevi malo preuski, da tako kažem, za ovaj jadni ljudski rod. Da tako kažem. Jer ljudi su danas ipak pritisnuti problemima ovim, onim i pomalo su se pogubili. Nema više onih duhovnosti, nema više obrazovanja, sve se svodi na puku silu. Znate šta, ja sam dosta korigovala To kako je bilo. kriterijum, Da, to. ali ispod ove crte ne bih mogla da idem, to je normalno. Jer da je puni iznos, da stoji puni iznos, ih ne bi se to moglo ostvariti. To je u stvari sve povezano. Vi u stvari tražite jedno, dobrog čovjeka i tu sve možete naći. Moralnog čoveka, zdravog, psihofizički, šta sad tu, to nije ništa mnogo. Da umije, da voli, da vozi. Pa valjda ima negde tako koji je zalutao. Ima, ja znam jednoga. Ima. Jel tako? Trebalo bi da ima. A recite mi, ukoliko bi se sve to našlo. Dobro. Ispostavi se da on ipak hoće da zavali cigar duana. Barem na terasu. Dobro, ako bi baš jedna bila u pitanju, mogla bih da istolerišem. Eto, to me interesovalo. Znači, prag tolerancije ipak postoji neki. Znate šta, nisam ja kako bih rekla, nešto što zacrtam, jer znam da život nije prava linija, ide ono cik-cak. Ne, život često prevari. Ide život na cik-cak. Iako je nekad, što se kaže, ukrao kesu štapića iz prodavnice, nije ni to nekakvi grijeh veliki, vala. Pa znate šta, sam pojam ukrasti za mene je, Otuđio, možemo kazati. Ne, ja bih lično, šta bih uradila? Kad bi bila gladna, nikad ne bih ukrala, a da nemam mogućnost da kupim. Ja bih ušla u prodavnicu i rekla bih, molim vas, ja sam jako gladna, nemam novca, ne mogu i ne umem da kradem, hoćete mi dati parče hleba? Ne, bolje ovako, ne mogu i ne umijem da kradem, hoćete li ovo uznijeti umjesto mene samo u džep da vam stavim? Ne. Da mi stavite u džep, da vi iznesete mjesto mene. Što se mene tiče, ja bih... Molim vas! Molim vas. Ja sam rekla šta bih uradila. A što ako vam ne bi dali da jedete? Ako mi ne bi dali, pa ušla bi u drugu prodavnicu. Ali da vam kažem, pre toga bih na sve načine pokušala da zaradim novac za hleb. Ali ako ga ne zaradite, a gladni ste, što dalje biva? Pa eto, rekla sam, ušla bi u prodavnicu, rekla bih nemam novca, da sam jako gladna i da bih zamolila za parče hleba. Ja mislim da nije grijeh ako je čovjek gladan ukrasti knjigu. To kažu, knjiga kad se ukrade, to kažu da nije knjiga. Znate šta, ja mislim da knjigu i motiku možete ostaviti gdje god hoćete, da vam to niko ne bi ukrao. Ja nisam ni pominjao ni knjigu, ni motiku, ni parče hleba, nego kesu štapića. Ja bih ušao u prodavnicu i rekao, teto, izvinite, možemo li da uzmemo kesu štapića? Moj drug, gladni smo, a nemamo sredstva. Mora li taj izvjesni gospodin sve to da vam kaže i to što mu se dešavalo? Znate šta, ja jako volim humor i imam smisla za humor. To se i vidi. Mislim da to samo mogu ljudi inteligentni. Naravno. Glupi nemaju smisla za humor, ali humor kao krađu ne bih nikad prihvatila. Ne. Znate šta, nisam rekla, oprostite, da dodam onome što ja želim. Vi to stalno kažete traži, meni ta reč ne odgovara. Ja želim, samo da kažem. Ajde, izvolite. Nisam materijalista i što se mene tiče, gospodin može da nema ničeg od nekretnina, ali da ima karakterne osobine i da je stvarno čovek, a ne samo da je u obliku čoveka. Dobro, ali da li vam je potrebno, znači, izvinite sad, nemojte me pogrešno shvatiti, potrebno je osim tih vrijednosti i da se slažete, da vam se karakteri slažu, da se u nekim drugim stvarima slažete, da ipak bude malo i muško, da tako kažem. Nadam se da razumijete. Slušajte, molim vas. Pa, valjda se zna ko je ko i čemu ko služi. A dobro, ali imate ljudi koji su karakterni, pošteni i to, ali ih je život toliko oslomio ili nisu smjeli da kradu, da su praktično, da oprostite, postali, da tako kažem, neupotrebljivi za neke stvari. I što će vama takav čovjek? Pa znate šta, zavisi šta je čoveku primarno. Meni je primaran karakter, izgled ne. Ali nije loše. Da nije rugoba, jel? Da nije, ili rugova ona iz...
da nije rugoba, da mi se grozi, da mi se približi. Da. Znači, to je 30% na fizički izgled, a 70% na karakterne vrednosti. Ali nije loše kad se približi pravi, da tako kaže, muškarac ženi, kad je... Koji se ne stidi svoga tijela. Svoje muškosti. Eto, to hoću da Znate kažem. šta, o temi intime ne bih razgovarala nikad. Ma ni ja. Ne bih ni ja, nego eto, povukli smo neku crtu možda. Nego mi praktično pomažemo našim slušalcima koji eventualno se interesuju za vas, da shvate da tražite taj tip, ako eventualno čovjek ima problema sa tim stvarima. Molim vas, ovo današnji izraz mačo muškarac. Mislim, znate šta, ja cenim onu patriarhalnost, nažalost, koju smo izgubili. Ovo sad je za mene mangupluk, što ja kažem, ovo sadašnje ponašanje. Da. Mačo muškarac i šta ja znam. Ja njega neću da ramim, znači pa da ga okačimo zid, nego mi treba da ga rabite. Čovjek koji ima moralne vrednosti, da bih sa njime normalno živela, spokojno, u ljubavi, opušteno, bez trzavica. Pa dobro. Eto, u to ime, gospođa Cico, evo možda nešto za sami kraj da poručite potencijalnim, ne mogu reći kandidatima jer je ružna riječ, ali ljudima koji su se možda prepoznali u ovoj vašoj priči, koji će vam se javiti možda u par rečenica, da im nešto kažete, eto, možda za sami kraj. Šta da im kažem, ja ću biti uopštena, neću samo reći o sebi. Da bez obzira sa kakvim teretom živeli i gdje živeli, jer mislim i na ljude, vi ste rekli da vašu emisiju slušaju ljudi u drugim zemljama. Da. Znači bez obzira gdje živimo i kako živimo, da ne izgubimo, da ne dozvolimo da izgubimo moralne vrednosti. Eto. Jer čovjek nije dovoljno samo da ima oblik čoveka, nego da bude karakterom čovek u svakom pogledu, svakom trenutku. I istinom se uvek dolazi do cilja, da stvarno na narodna, da je u lažima da su kratke noge. Eto, u najljepšem tonu, da tako kažem, i neka završavamo i neka ove poruke budu možda i moto ove emisije. Samo da dodam nešto. Ja sam isto tako govorila u principu svojim đacima, ne budite ovo ili ono, nego sam rekla prije svega budite ljudi, a kad kažem budite ljudi, znači da imate ljudske vrednosti. A što su oni rekli? Što su đaci pričali? Da završe fakultete, a da budu neljudi. Za mene je mnogo veći čovek, neka bude i zanatlija, automehaničar, električar i šta ja znam, a da ima moralne vrednosti, nego da ima i 10 fakulteta, a da je čovjek bez ikakve vrednosti. Vi ste bili u Egiptu, je li tako? Da, u krajem aprila, početak maja. Kako je u Egipat? Znate šta, ja sam, gospodo... Je li istina ono piramide, one od 1000 metara u sred Ja sam, gospodo, obišla sve kontinente, izuzev Australije, znači Azija, Afrika, Evropu poznajem maltene kao svoju bivšu Jugoslaviju. Posljednje putovanje, daleko bilo posljednje, za sada posljednje. Za sada, ni da Bog. A neće biti posljednje, sljedeće je Kuba. Sljedeće je Kuba. Svaka čast. Jer ja imam skromne želje, želje koje su ostvarive. Znači, to ću da ostvarim. Što ide posle Kube? Jeste li... Bio je Egipat. Egipat. Posle Kube jeste li planirali, da? Za sada je Egipat bilo posljednje putovanje. Sa puno impresija sam se vratila. I kažem, sve ono što sam vidjela do Egipta ne vredi onoliko koliko sama država Egipat vredi. Koliko vredi jedna piramida? Jer, pa znate šta, nisam stručnjak da bih mogla da izvršim tu prognozu, niti sam koga pitala za to, jer nisam bila zainteresovana za kupovinu. Mogu vam reći ono što je ispunilo moju dušu, moje oči. To je nešto što se ne da ispričati i to se samo može vidjeti. Što je to? Ako vam ja kažem da samo Kairo, kao glavni grad, ima 20 miliona stanovnika, a da Srbija ima samo 8 kao cela država, onda sam se rekla. Nije ništa to. Nemoguće, jer pazite, 20 miliona... To je pustinja, ne može to tamo. Nema šanse. Vas dvojica pričate u glas, to vas ne razumem. Ne, nego ja njemu pričam da nema, on mi kaže da nema šanse, ja mu kažem isto da nema šanse. Da je toliko veliki grad. 20 miliona stanovnika. Nema šanse.
još jedan interesantan podatak. Da, Stric. 3.500 godina pre naše ere, da oni znaju za astronomiju, Nemoguće. astrologiju, Nema da trike su tu. piramide rađene po određenim dijagonalnim linijama, Ne, Nema nije, šanse. da i dan danas to znate. Piramide neću su da- vanzemaljci neću da- napravili. To ste mogli da znate i da ne idete u Egipat. Znate šta, ono što se može pročitati, što se da vidjeti, to se ne da uporediti. Jest. A to je... Tačno, To je tačno. tačno. Da, i sam imala đake koji gledaju film pa misle da je to isto kao da je pročitao roman. Jest. Misle Film da i je- roman se ne podudaraju nikada. Misle da je Clint Eastwood cowboy, a on u Hollywood živi u one vile. Onda recimo Kao cowboy. podatak da 98% je pustinja, Sahara, da 2% Nema obradive lika. zemlje, a to je pored Nila, Mogu hrane maslina. ceo Egipat. Yes. I to je podatak zaista za Pa neverovati. kako je moguće na 2% teritorije da živi... Za Pa neverovati. nemoguće, brate. Kakva je to To država? je država, svaka čast, brate. A Molim vas, ali ja nisam rekla koji je standard života. Standard života je jako nizak. Ispravno. A ne može Da. to biti veće. To Ali vam mogu reći da su ljudi jako pošteni, A nije, jako ljubazni, Egipćani. imaju Egipćani. toplu dušu, Oni jesu dobri. iskreni. Jesu, oni su. Ja nisam bio, ali sam čuo od Da su ljudi. dobri. Da su baš dobri ljudi. Jako su gostoprimljivi, ali znate, da neverovatno Su lijepi. koliko je to veliko poštovanje turista, da je za neverovati. Jako su ljubazni. ne, znate što je gospođo Cico, gospođice, izvinite, ja mislim samo da mi živimo na prostorima gdje su skoro svi nenormalni i onda kad pođemo u neku normalnu zemlju čini nam se da je sve jako lijepo, a u stvari su oni samo normalni možda. Molim vas, nemojte tako Ne, govoriti, neću, ja ne nemojte, vidim u nemojte. čemu smo mi nenormalni. Pa evo u svemu. Nismo, Pa, nemoj čujte. tako da pričaš, nemoj tako da pričaš. On govori sad u svoje ime, ja se apsolutno ne slažem sa njime. Molim vas, za mene, iako sam sve videla to, ne govorim samo o Egiptu, nego o svemu što sam videla I i o kuda sam svemu. putovala, da vam kažem, nigde, kad su me komšije pitale, ti si Cico toliko putovala i toliko videla, gde je najlepše? Znate šta sam odgovorila? U Ameriku, Znam, u Ameriku. U Ameriku. Znate šta sam odgovorila? U Ameriku. Molim vas, kad biste vi znali koliko je Amerika primitivna, ne biste je uopšte pominjali nikada. Dobro, onda ajde u Aziju. Znate šta, kod nas stvarno je to, ja ne znam ko je taj mit izgradio o Americi, Cowboy, pa sad cowboy Amerika, indijanci. Amerika. Da li vi znate da smo mi mnogo savremeniji u tehnici, u tehnologiji Aj, nemojte i u svemu tako. od Amerike? Aj, To nemojte ne tako. znamo, to je tačno. To ja sam neđe Nemoj, pročitao. Da biste vi vidjeli njihove elektrouređe, njihov nameštaj, Ne. njihove francuske leževe koji su od metala kao vojnički krevet. I sad Užas. govorimo o Americi. A gdje ste vi Jer sam bili u gore? Americi bila godinu i po dana u Njujorku. U Njujorku. Aha. Da vi nemate ni jedan pristojan komadni A nameštaj to da je kupite bijedan. što se tiče estetike. Da, Oni ne. kad bi vidjeli naš Simpo ne bi znali šta je šta. I ja to kažem. I ja to kažem. Nisam završila misao, molim vas. Ne, Kad me izvoli. komšije pitaju gde je najlepše, pošto U sam Aziji mnogo već. putovala, rekla sam ovako, mnogo sam Švedsku. toga lepog doživjela, mnogo sam toga impresivnog videla, ali najlepše je moja Srbija i moj grad Kragujevac. To je tačno, eto. to je tačno. Pa vidi, To je najlepše. Jeste, Pa, A zašto je najlepše? Zato što to, mi je brate. srcu tu najtoplije. jeste. Vi tu kad dođete, vi se osjećate... Najljepše. Da, u svojoj kući, u svojoj domovini, Tako. gdje ja mogu gdje zgazim nogom da kažem da je ovo moje, jer sam svuda bila tuđa, a ovdje sam svoja. To je ispravno, To je svaka tačno, čast. to je tačno. Eto, možda je to dobro. Eto, u to ime da hvala vam puno zdravlja, sreće i vama i vašoj porodici. Puno vam hvala na ovom divnom razgovoru i svaku sreću vam u životu želimo. Vama sam jako zahvalna što sam eto nekom igrom slučaja bila odabrana za ovu emisiju. Ja ću vama poželiti da emisija dugo traje, da bude Boga jako mi teško. slušana i da među nama Srbima bilo gdje da se nađemo uvek postoji
ljubav. Uvijek. Puno vam hvala. Pogotovo među nama Srbima. Puno vam hvala i svako zdravlje i sreću vam želim i Ja vama. vama lično emisiji da dugo traje i da, rekla sam da ovo za se ljubav. Srbi vole bilo gde da se nalaze. A to je nemoguće. To i sami znate, da je to nemoguće. Slušajte, Ne gospodine, poznaje. Nema sve šanse. je moguće ako se hoće. A mi smo ti takvi, nema šanse. Ne Ako može se to. hoće, sve je Ne, moguće. to Ma, je nemoguće. to je evo. nemoguće. Ovo sve što Ma ste... čujte, vas dvojica ste velike pesimiste, šteta. Ja sam optimista i Tako je. Ma, mislim, možda nekad neđe za Bude, 1000-2000 možda godina, bude, ali- ali teško. nikad se ne zna. Sve što ste pričali bilo je ispravno, ali ovo teško. Valjda ćemo se jednom opametiti. Tako je. Puno zdravlja, sreće i da ste živi, zdravi svi i vaša Vama familija i svi. također, rekao sam vama Hvala. lično, vašoj emisiji I i ovo. nama Srbima. Hvala vam Želim puno. da smo složni, A nema, da se volimo. to nema To- šanse. to je skoro teško. nemoguće. To je Ma nemoguće. nemojte tako završavati Pa emisiju. dobro, Bogu. Ne. Onda sve najbolje... I da se voli. I da se volimo, ali nema šanse. Mislim, možemo mi to Jer reći, mi ali one nema. koje ne poznajemo skoro da ne možemo ni da volimo. Pa nemojte, ja sam rekla da se Srbi bilo gde A, da se da, nalaze, da, da se da, vole. Da, ali nema šanse. U to ime sve Ali nema najbolje. šanse. A nema stvarno. šanse, ali svakako hvala. Hvala Ma vam. dajte, nemojte baksuzirati. Nećemo, Ne. ne, evo, neka bude tako kao što ste rekli. Neka bude tako, mislim, nije problem. Ja mislim da ovo najlepša moguća završna misla. Jeste. Ali je skoro stvarno nemoguće. Jeste, hvala vam puno, sve najbolje i puno zdravlja i sreće. Sad vi I opet. vama ja također želim. Hvala Hvala vam, što sam prijatno. bila odabrana za vašu emisiju. Uvijek, sve najbolje, prijatno. Prijatno, sve Prijatno. najbolje i pozdravljam sve naše Srbe bilo gde da se nalaze. Hvala vam Hvala puno. Skoro je nemoguće. Puno Hvala vam što je hvala. nemoguće isto. Puno vam hvala. Prijatno, lako. Prijatno. Sve najbolje, hvala.